Dobro večer. Gledate zoomiranje emisije u produkciji Nedeljnika Vreme. Možete nas direktno pratiti na našem sajtu kao i na portalima Južne vesti i Užička nedelja. Inače, ova emisija se emituje na sljedećim televizijama, a to su redom: TV Šabac, Kraljevačka televizija KTV, TV Valjevo Plus, TV Forum Prijepolje, TV Telemark iz Čačka, TV Sadžak i T1 Zaječar. Ja sam Filip Švarm, a moji večerašnji gosti su urednica Nove ekonomije Biljana Stepanović, dobroveče, i urednik Nedeljnika Veljko Lalić, dobroveče. Dobroveče. Dakle, večeras imamo punu novinarsku postavu. Beogradski izbori su završeni pobjedom Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, i to, možemo slobodno da kažemo, nokautom, onim klasičnim. Procjene naših gostiju u posljednjih mjeseci i po dana, a to su opet bili Ksenija Radovanović iz inicijative Ne davimo Beograd, Dušan Pavlović iz Dosta je bilo, Dragan Šutanovac iz Demokratske stranke, i donekle tu se razlikuju Dragan Aleksandar Šapić i Dragan Đilas, bili su redom pogrešni. Ali ne samo njihove, i mnogi drugi su pogrešili u javnosti. Dakle, Vučić je još jednom pokazao da ako sumnjamo u njega, a ima dosta razloga, da bar jednu stvar ne smijemo sumnjati, a to je da je veliki majstor svih kampanja. Tačno je da ovi izbori koji su održani u nedelju 4. marta nisu bili ni fer ni pošteni, ali s tim se ipak računalo. Kakvi god da su bili, oni su završili katastrofalnim porazom opozicije. Biljana, slušali smo za vreme ove kampanje razne stvari. O metrovu, o gondolama, o nekim fantastičnim rezultatima, o svemu i svačemu. Kako je u stvari stanje naše ekonomije? Kako narod živi? Pa ja, koliko vidim, izuzetno loše. Naš privredni rast je najniži u regionu, daleko, najniži 1,3%. Rumunija ima 5,7%. Nivo stranih investicija potpuno nezadovoljavajući. Evropska banka za obnovu i razvoj dala taj izveštaj. Mi investitorima moramo da plaćamo desetine hiljada evra po radnom mestu. Ljudi su nesigurni, žive loše. Srbija je stavljena na listu zemalja u kojoj preti opasnost od terorizma i zloupotrebe pranja novca, što je apsolutna katastrofa. To ni jednog investitora na svetu ne može da privuče. I imamo ovakav izborni rezultat. Mislim, to je za mene jedan apsurd koji ne umem da objasnim. Ali ajde, samo kad smo već kod toga, dakle, ljudi loše žive. Plate prosječne sigurno nisu 500 evra, onoliko koliko nam se govori, eto, samo što nisu 500 evra. Pa kako onda, kad loše živite, glasate za ovu vlast? Pa ja moram da kažem da sve više počinjem da sumnjam da ovoj vlasti uopšte nije u interesu neki naš veliki ekonomski napredak. To mogu da me optuže sada za bilo šta, ali ja to mogu da obrazložim na sledeći način. Kada ste vi ekonomski nezavisni, kada imate normalnu platu, imate radno mesto koje je vama sigurno, ne zavisi vam od vlasti, od učlanjenja u stranku, ne brinete da vas sutra otpuste, imate čime da izdržavate porodicu, vi ste onda u stanju da glasate, birate i ponašate se ipak dostojanstveno u skladu sa svojim mišljenjem, koje imate pravo nekad i da promenite. Ako ste vi dovedeni na takav rub egzistencije da vi morate da se učlanite u stranku da uopšte dobijete neko radno mesto, da morate tamo da ne samo ćutite, nego i da donosite te kapilarne sigurne glasove, da učestvujete u svemu što se od vas traži. Ako znate da sutra i to možete da izgubite bez mogućnosti da dobijete nešto drugo, pa vi ste onda čovek koji je tim svojim položajem zapravo ucenjen. On nema manevarskog prostora da kaže, ma baš me briga. I što više tone u siromaštvo, on je sve neslobodniji. I kolega Lalić me malo čas podsjetio na čuvenu izjavu Ramba Amadeusa, čovek koji ima ispod 500 evra nije slobodan čovek. Vi morate, ja kad bilo kome u Srbiji kažem, plata od 1000 evra je elementarna plata za dostojanstven život, dakle da priuštite sebi sve što treba da ima jedno ljudsko biće u 21. veku, ljudi se zgranu. Dotle smo mentalno stigli da se zgranemo pošto plata 1000 evra. E, to je ono što posle natera ljude da se bukvalno bore za goli opstanak i da kažu, ma, glasat ću, egzistencija mi je u pitanju. To je samo da ne bude gore, jel' tako? Tako je. Veljko, da li ste mi iznenadili rezultati izbora?
Pa jesu, ja moram da priznam da jesu. Mislim, ne u tom poretku. Znači, očekivala se njegova pobeda, ali mislim da se pričalo da je njegova želja stigne na 40%. I ukoliko poredite to sa rezultatima prošlogodišnjih predsjedničkih izbora, mislim da je definitivno veliko iznenađenje. Pod broj jedan da je Demokratska stranka praktično nestala. Dakle, mi smo u ovom broju to nazvali definitivnim krajem Petooktobarske republike. Dakle, tako nam je to izgledalo. Dakle, ona se mrcvarila neko vreme, ali danas kad imate DS, jel da, sa manje glasova nego sa Beli, mislim da je to veliko iznenađenje, kao i taj Vučićev rezultat. Dakle, da je on bio negde u nivou prošlogodišnjih predsjedničkih izbora, mislim da bi to bilo, mislim da je bilo jasno da će on sa 24 liste, da praktično po tom dontu i sa 40% bi, jel da, imao većinu, ali mislim da ovo, kako ste i vi rekli, ovakav nokaut opozicije, sigurno nije, niko nije očekivao. I sad, jel da, možemo da analiziramo kakve su to sve bile greške, da li je moguće to što je sam Vučić rekao na Pinku dan posle toga da je u kampanju ušao sa 34%, pa otišao na 44%, dakle 10% da je uspeo da se podigne u kampanji. Jel to moguće uopće? Pa ja ne znam, ja kažem, ako je to moguće, onda tog Asafa, tog Izraelca koji je, jel da, čuveni, koji, jel da, vodi naše izbore od 2010. izgubio je samo drugi krug predsjedničkih izbora, a legenda kaže da ga ta Tadić nije poslušao jer je bio pijen pobedom u prvom krugu. Znači, očigledno, taj čovjek dobija sve izbore i očigledno onda opozicija ne treba da razmišlja ni o čemu, nego da skupi sve pare koje ima i da dovede tog izraelskog čudotvorca. Ja mislim da on jeste u kampanji, naravno, ima ogromnu prednost. Mislim da je opozicija dosta grešila u kampanji, prvenstveno zato što nije nametala te ekonomske teme. Pričala je kad padne mali, pašće i veliki, a zaletala se na veliko. Dakle, kad vi pričate o metrovu ili o tome ko treba da se vozi žutom trakom, a imate protiv kandidata koji se ne takmiči na izborima, prima ga Merkelova, dolazi mu Lavrov ovde. Dakle, potpuno je jasno da ste u neravnopravnoj ulozi, da ne pričamo o medijima, je li tako, o jednoj kampanji koja je dovedena do savršenstva, o tome što smo videli sa tim kapilarnim glasovima koje ste pominjali, da je to jednostavno dovedeno do toga da više ne znate ni kako da se tome suprotstavite. Dakle, jesmo pričali o tome malo pre, dakle, vi imate pola miliona ljudi su danas članovi SNS-a, oko milion ljudi radi u javnim preduzećima, dakle, vi možete pretpostaviti da jednostavno to je prosto jedan sistem koji ne znate kako da promenite. Ja mislim da jeste najveća greška bila u tome što, kako Vučić kaže stalno, kad idete na mene ili kad idete na tu mržnju, ne prolazite, iako ja to nisam video, ali mislim da upravo je najveća greška što se nije pričalo o ekonomiji. Dakle, ja mislim da... Vučić sve izbore nameće kao referendum. Za ili protiv mene. I opozicija se svaki put uhvati na to. Da li je postao neki drugi način da se na ove izbore ne izađe, a da ne budu referendum za i protiv Vučića, a opet Vučića na svim televizijama, u svim novinama, svakdje? Da li je postao način? Ja mislim da je danas jasno da to što se pričalo o ujedinjenju opozicije, da bi opozicija prošla mnogo više, i mi moramo da rastumačimo te izbore. Pazite da su Janković i Jeremić na prošlim izborima, a pričalo se da je to zbog DS-a, koji vidimo kako je prošao, dakle, imao 24%. Ja mislim da je ovo vrlo opasno za opoziciju, zato što ste vi imali jednu nadu prošlogodišnjih izbora, jednu pravu koja je bila oličena u Jankoviću, koja je, jel da, u Beogradu prošao sjajno, i jednu lažnu ili oko Vuka Jeremića, za koga se verovalo da ulazi u drugi krug, pa se videlo da nema ničega od toga. Sada se pričalo, jel da je Beograd poslednja šansa. Ja mislim da zaista jeste tragično, jer vi ukoliko ne možete da dobijete Vučića na Savskom vencu, sigurno ga nećete dobiti u Aranđelovcu. Dakle, mi vidimo jedne trendove koji su, ja sad ne znam, nama je to Goran Nikolić analizirao, pošto je on poznat statističar, ko su ti ljudi, kako sad to izgleda. Pa jeste vi, Donald Trump je na Manhattanu uzeo 9,7% glasova. Dakle, u liberalnom San Francisco je uzeo manje od 10% glasova. Marie Le Pen u Parizu ne može da dobije preko 10% glasova. Dakle, vama je prva vest AP-a iz Beograda to veče bilo da je populistička vlada Aleksandra Vučića nokautirala nekada liberalni Beograd. Dakle, tako ga je nazvala. I vi danas kad vidite to da se ljudi raduju kako je Vučić uzeo 28% na Vračaru ili 27% na Starom gradu, ja mislim da je to šokantno i da oni uopšte ne shvataju da dok Vučić ne bude bio na 10% na Vračaru, gde na Vračaru i na Starom gradu je Demokratska stranka na vlasti kontinuirano od prvih izbora. Dakle, napravljena je ta prevara na Vračaru. Na Starom gradu je od pobjede Dragoljuba Mićunovića 1991. godine konstantno, dakle, 30 godina je Demokratska stranka na vlasti i danas doživi takav poraz. Tako da, definitivno ovo jeste
za ozbiljnu analizu. Dakle, Vučić ide sa tom širokom listom da, jel da, imate i Vuka Drašković i njemu niko ne smeta, a stalno slušamo kako bi opoziciji neko smetao. Dakle, ja mislim da opozicija jedinu šansu koju ima to je da se suprotstavi toj catch-all populističkoj desnoj stranci koja je kao CDU nekom širokom socijaldemokratskom, jel da, unijo. Mislim da tu niko ne bi smetao osim Dveri. Dakle, vi na kraju, kad čujete, ne možete da pravite tu koaliciju sa Dverima koje su protiv abortusa, ali dakle, da bi Tadić oduzeo nekom glasove Živković, dakle, danas da zamislite da je opozicija izašla potpuno u jednoj koloniji, ja mislim da bi nešto moglo da se očekuje, ali mislim da, eto, da završim sa takvim rezultatima u Beogradu, jako teško očekivati. Ali sad smo načeli jednu temu, dakle, kad pogledamo rezultate ovih izbora, onda vidimo da iz 90-ih, dakle, od početka obnove više stranačja, zapravo preživjela samo jedna jedina stranka, SPS. Dakle, SPS je prešao cenzus u Beogradu, Demokratska stranka je prošla tako kako je prošla i ove druge stranke, dakle, Đilas i Šapić, oni su već nešto sasvim drugo. Vidjeno, u čemu je ta žilavost SPS-a? Kako ta stranka uspjela sve ovo vrijeme, režimi se mijenjaju, imali smo i 5. oktobar i svašta, ali SPS je uvijek tu. SPS je uvijek na vlasti. Kogod dođe, došli su naši. I ono što je zanimljivo, Demokratska stranka se delila i cepala, mislim, i od Mićunovića i Koštunica napravio DSS i sad su se iscepali na 100 delova i atoma. SPS se ne cepa nikad. Šta se dešava? Oni su za mene jedna, zaista moram reći, respektabilno organizovana, čvrsta organizacija. Jer kod njih i kad nekoga sklone, ne znam, Žarko Obradović je sklonjen, on je zbog toga bio jako tužan, jel da, i to se videlo, on to nije krio, ali on je tu negde. Slavica Đukić-Dejanović stalno je tu negde. Aleksandar Antić stalno je tu. Znači, oni čvrsto drže to svoje jezgro i kod njih su stari ljudi. Mi kažemo, Demokratska stranka, trebaju nam novi ljudi, s čim bi se ja složila u redu, ali evo ga SPS, svi ti ljudi ostaju. Očigledno da su oni nasledili, naučili taj način organizovanja još iz, ne znam, komunističke partije SSRN, otko znam, socijalističke partije 90-ih i oni tu tehniku održanja stranke znaju da rade. Sada SNS ima, što kaže kolega Lalić, pola miliona ovih članova. Ali to je drugo. To su ljudi koji su došli prinudno, ucenjeni, nadajući se da će nešto da dobiju, nadajući se da nešto neće da izgube, bojeći se za svoju egzistenciju. Ima tu svega, ima preletača, svega, svega. Ovi socijalisti prosto guraju pravo koliko ja vidim i uspevaju da opstanu na vlasti, mislim, do sada. Ja apsolutno nikad nisam tu stranku podržavala, ali to moram da im priznam. A Veljko, a zašto Vučiću treba Dačić? Zašto mu treba SPS? O, videli smo da je on sam dobio izbore, dakle njemu ne treba niko. Zašto je SPS u toj koaliciji, dakle, praktično od izbora 2012. U čemu je tajna Dačić? Pa ja mislim da je to najpametniji potez Aleksandra Vučića, jer kad gledate taj basen glasova, kad uzmete SNS, SRS i SPS, to je praktično taj, jel da, to je jedan pol Srbije na koji možete da računate i tu možete da analizirate. To su ti glasovi koji se prelivaju, kao kod Demokratske stranke, jednom glasaš za Đilasa, jednom za Jankovića, jednom za DS. Ja se ne bi, tu sad imate nekoliko delova, SPS je isto veliki gubitnik ovih izbora, on sa 11% došao na 6. Ja mislim da oni jesu srasli s državom, da tako kažemo, dakle, kroz sve ove godine, dakle, praktično su sve vreme na vlasti i posle 5. oktobra su bili, ako sećate, onoj trojnoj vlasti. Trojnoj vladi, da. Tako je. Tako da sigurno da tu ima tih stvari, ali ja mislim da jeste upravo Vučićeva snaga koju niko ne uspeva još da uđe tu, jeste u toj homogenizaciji tih, da tako kažemo, populističkih vlasti. To je jasno, ali toj homogenizaciji on ima i SPO i Bog zna koga sve nema i Vulina u svojoj koaliciji. Ali zašto mu SPS treba, on je van? Pa zato što mislim da bi najviše mogao da ga oštati SPS. Dakle, neće u Vučićevo glasačko telo ući DS niti Dragan Đilas. Dakle, u njegovo, ja mislim da opozicija sve vreme, jednostavno Vučić, vi danas kad pogledate, mislim, to jeste čudna stranka, jel danas da zamislite da se Vučić povuče, kao što je rekao, prosto ne znate koliko bi ljudi glasalo za Nešu Stefanovića. Dakle, to je sad što mi volimo da pravimo kult ličnosti i tako da glasamo. Ali kažem, mislim da kada biste dobili jak SPS, to jest kada biste dobili tu opoziciju, da to su glasovi koji bi se uzimali SNS-u, kao što bi, jel da,
kao što ako se sećate, najveći problem ipak u poslednjih 6 godina na ovim izborima je bilo kada je Toma Nikolić, koji svima izgleda mrtvo, najavio u jednom danu da će da napravi stranku. Dakle, to je nešto što ulazi u njegovo glasačko telo. Pričalo se dosta o tome da li Šapić može u SPS-u, koji isto na Novom Beogradu, koji glasa tu, da li on može nešto vam uzme. Dakle, ovo ostalo je jednostavno, ne možete vi da očekujete, jel da će žuta patkica uzeti jedan jedini glas SNS-u, i zato ja mislim da će Vučić zaista držati dugo SPS tu pored sebe, posebno ovakav kakav jeste. I ja sam, samo da na ovo dodam, setila, Marko Somborac je danas na mrežama podelio intervju Aleksandra Vučića o politici 2008. godine, kad je Vučić bio strašno ljut na Ivicu Dačića, što njemu se obećao, pa prešao, jel da, kod Tadića, i drvlje i kamenje, ja držim reč, on nije držao, i tako to. Tada je Dačić bio jezičak na vagi, jel? 2012. Dačić je prešao kod Vučića, ovaj ga je držao na hladnom otprilike, dugo vremena mu nije verovao i to je pokazivao. Sada kaže, eto, ako stranački organi reše, ja nemam ništa protiv, ali opet je stavio neki mali otklon, možda stranački organi ne reše, ko to zna. Ali naslov tog intervjua osvetiću se Dačiću kata. E, tako je, to je ona njegov leitmotiv stalno. Ali šta hoću da kažem, meni se čini da njemu Ivica Dačić sada odgovara, osim ako nas ne iznenadi, odgovara zato što se pokazao kao siguran i lojalan partner koji ima čvrstu tu neku partijsku organizaciju i partijsku disciplinu. Malo je Ružić iskočio, da li se u ministarstvu ućutao. Malo Mrka iskočio, ali svi znaju kakav je Mrkonjić i ne zameraju mu. Tako da, a Dačić pada. I sada dolazimo do toga da Vučić mnogo više treba Dačiću nego obrnuto. U tom smislu nema on potrebe, meni se čini, da se njega odrekne. Ali ima tu još nešto za oboje, pa ko hoće. Dakle, Dačić je dobio na ovim izborima 6,1%. A kada su išli zajedno na predsjedničkim izborima, bilo je 44%. Dakle, izgleda da ipak SPS nije glasao za Vučića kao predsjednika Republike, ali je glasao za svoju listu. Dobro, ona se jeste smanjila, ali svi se smanjili u odnosu na SNS. Kako zapravo izgleda taj partnerski odnos, jer očigledno ta baza SPS-a nije baš najsretnija? Ne mora to da znači. Možda je tad glasalo manje njih za SNS u toj konstelaciji, jer mi to nismo tad mogli da izbrojimo. Možda je SPS ima svoje tvrdo jezgro, a SNS je tad imao manje, pa sad raste. Ali SNS je tu negdje i na gradskim izborima i na predsjedničkim. Zajedno sa SPS-om. Ne, sa SPS-om ima 6% plus, a ovaj kada je bio sa SPS-om, bio je tu negdje gdje je i sad. Ja mislim da se tu pokazalo, ja mislim da je zato tačna ta analiza koju ne znam da li je hteo da kaže Vučić ili mu je istrčalo, ali jesu bile te analize da oko 1,5% ljudi, da bi dobili u zbiru oko 1,5% ljudi više, to je neko jezgro koje ne bi glasalo za Vučića, i tu jeste, vi ste imali tu priču da je praktično Dačić napravio koaliciju sa Rasimom Ljajićem koja bi dosta dobro prošla, to bi moglo da ide na neku socijalističku priču. Jeste mu Vučić uzeo i Rasima Ljajića, kao što mu je uzeo, jel da, i PUPS u trenutku kada je bio najjači, tako da mislim da je logika bila potpuno jasna i očigledno je bio neki strah zbog tih predsjedničkih izbora kako će sve da prođe, da je zato doneta odluka da idu odvojeno, jer će tako uzeti više. Tu sa kod Dačića imate nekoliko stvari. Prvo, ja mislim da on, ako ste videli, on negde čak pokazuje i da je srećan, zato što je na ovim izborima se pokazalo da je Antić loše prošao, i on sad priča, unapred je rekao kako nema šanse, kako SPS ne može da da gradonačelnika i kako je on to digao u tom poslednjem intervalu. Dakle, ima tu dosta haosa i oko njih, dosta se pričalo oko toga da bi Antić mogao da bude gradonačelnik, jer Vučić nekad voli da da i nestranačkim ličnostima, kao što smo videli, ali i koalicijalnim partnerima. Tako da ja mislim da su ovo izbori gde su obojica zadovoljni. Ukoliko ste gledali Vučića to veče, on je bio tužan zbog Šešelja, ali tako rekao da Šešelj nije mu Beograd, nije nešto. To tako cijelo je mjesto. Tako i ono što je bilo začuđujuće jeste da je pomenuo DS u toj varijanti i da je krenuo da analizira kako je DS slučajno tu pao. Ja mislim da ja mogu da razumem zašto je Vučić nezadovoljan čak i zbog DS-a. Ja mislim da ukoliko je tačno da se priprema konačno rešenje kosovskog pitanja i da je ono, jel da, na agendi 2018. i da će, jel da, uskoro Vučić izaći sad već u aprilu sa svojim predlozima koje smo mi formulisali u toj
u toj navodnoj debati. Ja mislim da je tu njemu dosta trebao IDS. Dakle, uvijek ti treba da bi doneo neke velike stvari, tebi treba da imaš makar privid da je cela javnost glasala, jel tako, za to i da je, mislim da je, dosta mi je čudno delovalo to jel da je on bio nezadovoljan zbog DS-a, jer se dosta pričalo o tome da DS hoće da učestvuje u promenama Ustava i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da su ovi izbori zaista, što se tiče njih dvojice, mislim da i jedan i drugi mogu da budu zadovoljni i mislim da koliko god to izgledalo čudno, mislim da je Dačić, ukoliko gledate poslednje njegove izjave i to kako je on spasio opet stranku koja se pojavio u poslednjem trenutku, jer nije bilo njega, on je bio zauzet, mislim da i on može da bude zadovoljan. A sad kad već pominjemo ovo DS, ja baš nisam imao neki dojav da je baš Vučić preterano nesretan zbog Demokratske stranke, meni se činilo kao neka vrsta triumfalizma, pa onda, znate, malo pohvalite i protivnike i tako dalje. Ali sad, šta je važno, Biljana? Mi imamo sad Skupštinu Srbije, imamo poslanike Demokratske stranke, ali koji nisu prošli cenzus. Imamo poslanike, dosta je bilo koji nisu prošli cenzus, Dveri koje nisu prošle cenzus. Praktično niko od tih stranaka koje su u Skupštini, a govorimo o toj opoziciji, nije prošao cenzus. Kako to vama sad izgleda Skupština kroz tu prizmu beogradskih izbora? Pa mislim, ja moram da budem iskrena, meni to nema veze. Zašto? Zato što oni su na parlamentarnim izborima prošli tako, ušli u Skupštinu i to se sada važi do sledećih parlamentarnih izbora, što se tiče formalnog pravnog. Ako mislite na legitimitet, meni je i tu diskutabilno. Ja nisam sigurna da Demokratska stranka zaista ima samo 2%, nego sam mislila da su se birači opredeljivali za beogradske izbore racionalno. Da li mi je bolje da glasam za Đilasa, koji nema stranku, ali ima mnogo veće šanse, nego da glasam za DS, koji je otprilike ta slična opcija, ali su mu šanse manje. Pitanje je, i u mojoj kući su bile diskusije između nas, članova porodice, za koga je pametnije glasati, svaki ima svoje mišljenje. To ne znači da neko od nas, recimo mi smo ljudi koji su naklonjeni demokratiji, pa time i pojmu demokratske stranke koja u demokratskoj zemlji mora da postoji, principijelno. Ali ovde gledate racionalno, ko ima najveće šanse i kakve u ovom trenutku? Đilas. Dobro, neko misli i Šapić, ali i Demokratska stranka nije bila favorit. I zato ja mislim da ovih 2% ne znače stvarnu podršku Demokratskoj stranci, to je za nju dobra opomena, šamar, otrežnjenje, ali ja to stvarno nisam u stanju da sada projektujem na Skupštinu Srbije. Mislim, to će da se važe sledeći parlamentarni izbori kad god oni budu bili. Znači, to ne može sada. Ne znam, dosta je bilo i Dveri. Prvo, tamo je koalicija bila potpuno neprirodna. Drugo, bar prateći po mrežama koje nisu referentne za srpsko javno mnjenje, neko ni ne zna šta je to Twitter, mislim, se to maže na hleb, šta je to. Ali gledajući kako se ponaša Dosta je bilo, oni su meni bili potpuna enigma. Oni su pucali sebi u nogu svakog Božijeg dana kad god su mogli na svaki mogući način. I oni nisu mogli da prođu bolje nego što su prošli. Jedino su i Boška ovoga Obradovića povukli za sobom, bez njih bi možda više dobio od tog desničarskog tela. I ja zato to sve kad pogledam ne mogu da projektujem na ovaj situaciju u parlamentu u ovom trenutku. Dobro, nastavit ćemo o tome. Dakle, gledate zoomiranje, a sada pravimo malu pauzu zbog reklama. Ostanite s nama. Nedeljnik Vreme u novom broju. Dragoljub Žarković, 2 decibela druže. Filip Švarm o beogradskim izborima. Katastrofalna Vučićeva pobeda. Intervju sa Miodragom Majićem. Kako su političari sebi iskopali jamu. Tamara Skroza o medijima. Urlaj Vesiću, urlaj. Intervju sa Vidom Ognjenović. Atrakcija nabildovane laži. Enzo Manjini ekskluzivno za Vreme iz Rima o italijanskim izborima. Pobeda protiv Evropske unije. Nedeljnik Vreme. Svakog četvrtka. Knjige u izdanju Nedeljnika Vreme. Aleksandar Ćirić, Igre u Olimpiji. Ivan Ivanji, Mađarska revolucija 1956. Teofil Pančić, Pilule protiv zaborava. Dragan Todorović, U tri lepe. Milan Milošević, Desna deca levih roditelja. Miloš Vasić, Moj muški život. Dragoljub Žarković, Napredna knjiga. Knjige možete kupiti u redakciji, boljim knjižarama, pouzećem ili preko interneta.
Dobro večer, gledajte i dalje zumiranje. Veljko, pričali smo sad dakle o DS-u i o tome. Međutim, eto, na neki način ovo je bilo, izbori su bili još jedno od otvorenih prvenstava Demokratske stranke, gdje je zapravo bilo ili 4 ili 5 lista koje su vukle neke korijene iz te Demokratske stranke. Kako tebi u tom smislu izgleda uspjeh Đilasa i Šapića? Šta je to što je njih diglo, a ostale nije? Pa ja mislim da su oni imali, to što sam rekao, ne znam, na početku, mislim da su oni zaista imali tu nesreću zbog tih predsjedničkih izbora gde ste imali jednostavno, da ste danas zamislili Jankovića sa apelom 100 koji bi stajao iza Đilasa ili da je Janković na beogradskim izborima, to bi bilo, dakle jednostavno imate i nesreću, dakle potrošili ste to na predsjedničkim izborima gde ste jako teško mogli da dobijete, imate to, ovo što sam rekao, dakle ovo što vi kažete u kući, dakle to neko non stop se glasa za druge stranke, dakle vi danas u parlamentu stvarno ne možete da znate da li danas bi ljudima bilo žao DS-a pa bi im ponovo dali glas. Ja mislim da su oni jel da najviše propali jer se pričalo o tome da je to neki humanitarni glas pa da li da ga staviš preko cenzusa ili ne, ali onda u posljednjem trenutku je neko rekao čekaj daj da ne bacam glasove i da ne dam Vučiću. Ali mislim da je dosta sluđena ta građanska opcija zato što vi imate jel da su glasali za, dakle u celoj Srbiji je dobio 7% Radulović na tim posljednjim predsjedničkim parlamentarnim izborima i to pa isto u Beogradu je on išao fenomenalno. Dakle, on je bio prvi veliki opozicionar. Mislim da je tu jasno da najveći opozicionar dobio najveći broj glasova. Dakle, onda gledate predsjedničke izbore, najveći opozicionar je bio Janković. Dakle, bilo je jasno da je on taj koji se suprotstavlja Vučiću i u velikim gradovima, dakle u Novom Sadu imao 25%, u Beogradu 24%. Ovog puta je u toj referendum atmosferi koja je stvoreno, jel da Đilas bio najveći opozicionar zajedno sa Jankovićem i sa Jeremićem i zato je on prošao, jel da najbolje, uključujući sad... A da li je to imalo, da li je Đilasov uspjeh imao neke veze s tim da je on ipak bio zaista uspješan gradonačelnik? Pa ja mislim da jeste i zato kažem da je Đilas išao sa apelom 100, a mi smo imali to veliko istraživanje, pošto Amerikanci su pedantno sračunali, na primjer, da je Oprah Winfrey donela pobedu Baracku Obami i da je donela tačno 1.036.433 glasa, dakle velika naučna analiza, ali onda kažu to radi samo jednom. Dakle, ne može javna ličnost da vas podrži dva puta. Dakle, Duda Ivković je sigurno na prošlim izborima doneo ogromnu prednost Jankoviću, ali mislim da jednostavno niste mogli da idete sada s ovim. Ja mislim da Đilas naravno ima dobar rezultat. Njega su agencije gledale ispod tih nema 19, fali mu 300 i nešto glasova, jel da bi to dobio i zato mislim da opozicija ukoliko sada može da shvati da to nije borba za lidera stranke nego za menadžera pa da onda to što ste rekli Đilas je i bio neko ko je menadžer jel da i ko može to da okupi, dakle u tom slučaju biste vi mogli da napravite neku široku koaliciju koja bi mogla da napravi novi rezultat, ali ukoliko opozicija bude nastavila da se bavi time ko je lider opozicije na 6, 7, 10, 15% mislim da će Vučić još dugo da vlada. A Biljana, pomenuli smo ovaj apel 100, ove javne ličnosti. Kako je tebi izgledalo ovo Vučićeva upotreba javnih ličnosti? Eto, mi sad imamo i Aju Jung i doktora Radojičića, ima još tako tih ljudi, pa imamo onaj spisak koje su u novinama izlazile. Je li to nešto značilo? Na što ti to ličilo? Pa ja mislim da je to više... Je li to kopija Jankovića? Ja mislim da je to Vučić uradio više da kaže i mi konja za trku imamo, evo i nas podržavaju neki obrazovani ljudi, jer meni se čini on sve vreme zna koje je njemu biračko telo, da ja nikoga tu ne podcenjujem, ali on stalno pati što njega ta neka intelektualna elita, da je tako sad nazovemo, zaista nikog ne vređujući, ne podržava. I sad vi ste imali 100, ja ću da imam, nemam pojma, 1000 ili koliko. Ja mislim da samo ono što je meni, što ja prosto tvrdim, ne mora niko da se složi, ovo više sada nije situacija u kojoj se mi opredeljujemo za političke opcije i do toga je doveo sam Aleksandar Vučić. On je uveo tu zlu krv i tu negativnu atmosferu i tu neku paranoju u ceo naš javni život i podelio na ili-ili. I ja zaista mislim da intelektualci, ljudi koji su sposobni samom tom činjenicom da razmišljaju, da
procene, da sagledaju stvar sa svih strana, oni ne mogu da kažu mi nismo znali i nismo bili svesni. Čovjek koji ima egzistencijalne probleme mora da misli čime da hrani decu, šta će sutra da radi, kako da plati struju, gleda samo, ne znam, Pink i RTS. Njemu ne možete vi to zamerati. Ja zaista mrzim kad neko govori, ne znam, krezubi, bezubi, ovo ono. Nemate pravo da se tim ljudima i njihovoj nesreći podsmevate. Dakle, to razumem. Ali da ljudi koji imaju neko delo iza sebe sada podrže ovaj način vođenja države gde se de facto ukida demokratija, gde ekonomija ne da ne raste nego pada, gde imamo jako loše odnose sa regionom zbog minulog rada i prošlosti tog Aleksandra Vučića, gde on unosi zlu krv svakog dana svakim svojim postupkom. Morate razmisliti da li vi podržavate takav način vođenja vaše zemlje. Ako podržavate, onda ste dužni da to sutra branite pred sobom, pred svojom decom, pred ogledalom. Znači, ja ne mogu da razumem da Aja Jung, koja sad ispada i ne zove se tako, kupi karte za metro. Nemojte, ljudi, dajte malo ljudskog dostojanstva. Podržite opciju, ali objasnite samim sebi zbog čega ste to uradili, a da nije zbog neke bedne sinekure. Dakle, žao mi je, ovo više nije političko opredeljivanje, da li ću Đilasa ili ću Šapića, to su sada već, ili ću Šutanovca, to su sada nijanse. Ovo je pitanje slažete li se vi sa načinom na koji se ova država vodi i da li vi podržavate put kojim ova država ide. A, kao što vidimo, većina podržava. Tako međutim, je. Mi smo sad otvorili jedno dosta važno pitanje, a to je podjela Srbije. Srbiju je, dakle, aktuelni režim podijelio na neprijatelje i na naše. Pa recimo, ja to tako da kažem u ime vremena, predsjednik Republike ima potrebu da s vremena na vremena nas optuži da smo Miškovićeve novine, neprijatelji naroda, zemlje, šta god. Dokle to ide? Može li se tako vladati, Veljko? Koliko ti osjećaš tu vrstu podjela? Pa ja mislim da je podela u društvu velika i da ta priča da nema polarizacije zato što nismo pola-pola nije dobra. Dakle, ne morate ni da budete pola-pola da biste imali polarizaciju u društvu. Ja mislim, Panović je to super definisao, ovo je Srbija tri spiska. On kaže, to je taj spisak, imate apel 100, apel 1000 i imate apel za odbranu Kosova. Dakle, sam Filohijem na čelu. Dakle, više nema politike. Što se tiče medija, ja to stalno pričam, dakle, to je mnogo konforna pozicija, dakle, to je ono, Obama je odbio da uđe u rat sa Trumpom, jer Trumpu stalno treba neki neprijatelj. I Vučiću stalno treba neki neprijatelj i on je takođe našao idealnog neprijatelja i što je najgore, nije našao CNN, nego je našao nekoliko nedeljnika koji naravno da nemaju takav uticaj i onda je to jedna konforna pozicija. Dakle, vi vodite rat sa nekim ko ne učestvuje u političkoj debati i to vam je mnogo lako. Mi smo na RTS-u u poslednjih 3 ili 4 dana ili na drugim televizijama gledali debatu i ja moram priznam da osetio sam u jednom prvom trenutku koliko sam se uželeo toga, dakle, koliko sam gledao debatu i ljudi kojih nikad ne bih gledao pre 5-6 godina, ali vi to nemate. Dakle, osnovna stvar jeste da gledate Radulovića i Šapića kako se raspravljaju na televiziji, dakle, uživo da ih gledate. Dakle, to je ono što svaki čovek koji uključi CNN ili Sky, kakve god bile televizije, sede dve suprotstavljene strane i o nečemu pričaju. Dakle, vi ste videli da smo imali jednu debatu oko koje je nastao haos, da li su radili regler ili nisu. Dakle, jednu normalnu debatu na kraju niste mogli da istrpite, a sad zamislite koliko nama zaista to nedostaje. Dakle, gledali smo na N1, ali u plaćenom terminu Utisak pre nedelje, pa smo sad odjednom gledali neke ljude koji se nisu pojavljivali. Dakle, mogu da se pojave u vašim novinama ili u mojim, ali to je drugačije. Dakle, kad imate intervju sa nekim čovekom i kad on nešto kaže. Dakle, ja mislim da je zaista jednostavno kao u svakom sistemu, dakle morate da imate onaj ekspres lonac da se to malo pusti, jer jednostavno to nije normalno. Ja se slažem i sa tom situacijom koju je pravila opozicija, jer u teoriji politike imate da je ta greška u Iraku Paul Bremera bila najgora. On kada je došao kao kauboj, on je raspustio celu iračku vojsku zato što je iračka vojska bila omražena, jer ona je tamo pravila haos. Ali onda je dobio milion ljudi na ulici kojima je prišao ISIS. Dakle, vi ne možete da se obraćate ni drugim ljudima sa tim kad su izlazili spiskove, a vidjet ćeš kad mi dođemo na vlast i tako dalje i tako dalje. Kao što ne možeš ni ovu drugu Srbiju, jel da vređaš na taj način non stop, da je dovodiš do zida, da je ne dozvoljavaš
da preživljava, da joj ne dozvoljavaš da bude strašno, da li je neki oglas izašao u vremenu itd. Tako mislim da je to jedna situacija, to je jedna situacija koja jel da postaje sve gora i gora i ako gledate Vučića od 2012. od 2014. dakle, znate, stvarno je sve potpuno različito i ja sam to pričao. Da li stvari gledamo Vučića 2012. do 2014. evo sad je 2018. Je li ja grešim? Ali meni se čini da on postaje sve autoritarniji. Pa ja sam sigur, ja sam to pričao sa Panovićem i onda smo se smejali. Dakle, vi imate te izbore 2014. U studiju sedi Boško Jakšić, jel da, koji je njegov neprijatelj, sedim ja, sedi Panović, sedi Ivan Cvejić koji tada vodi Betu, ali mi ne znamo da se dešava Sava Mala na dva kilometra od nas. Ja mislim da je ta Sava Mala zato jednostavno jedan trenutak u tom faktičkom smislu. Dakle, kao što vam je ukidanje utiska nedelje će za 20-30 godina da se tumači kao taj prelomni trenutak u kojem je krenula drugačija medijska situacija. Dakle, ne pričam samo utisku, ali jednostavno uvijek imate te simbole. Tako da mislim da zaista na tim izborima 2016. godine, kada mi ne znamo šta se dešava u Beogradu u sred noći i kada kreće jedna još dramatičnija stvar, dakle, mislim da je svake godine, jel da, sve gore. Biljana, evo, ja dugo pratim, kao i ti, javni govor, novinari smo, to nam je posao. I imam glavni dojam, dakle, da pod ovim režimom, iz godine u godinu, javni govor postaje sve više govor mržnje. Mi imamo sve više političare koje imaju te hiperemotivne reakcije i ono čuveno, kad postavite pitanje, onaj odgovor da ja vas pitam. Kao da ja sad, ne znam, ili bilo ko drugi. Dakle, šta je po tebi, kud nas taj javni govor vodi? Da li će ovdje uopće moći da se zamisli bilo kakav dijalog i da li će bilo koje suprotno mišljenje postati krivično djelo? Kako stvari stoje? Ja upravo kažem, kod nas je ceo javni prostor zatrovan. Ja sam čovek koji ne podnosi negativnu energiju i kad vidim negativnog čoveka gledam da se sklonim da me ne namagnetiše. Prosto ne mogu to da podnosim. I ja sam zaključila da mnogi moji prijatelji više uopšte ne gledaju informativne emisije, ne gledaju ništa, gledaju neke serije, gledaju, skidaju sa Netflixa filmove, što god. Ne mogu ljudi više taj nivo kontaminacije da podnesu i beže u potpuno, kako da vam kažem, apolitičnost ako je to moguće. Moja jedna od najvećih zamjerki Aleksandru Vučiću jeste što je on prvi do toga doveo, pa ga onda svi njegovi saradnici se trude da ga imitiraju. On koristi u javnom govoru reč kompletni idioti. Kako vi govorite reč idiot u javnom govoru? Vi kažete da su to neke barabe koje su napale. Znači, ne mogu da zapamtim ja sve te reči, prosto odbijam i mozak. Mislim da predsjednik države mora da čuva dostojanstvo te funkcije. On je predsjednik svih građana. I drugo, ako vi sa vrha države spuštate intelektualni, usudila bih se reći i civilizacijski nivo komunikacije, šta da očekujete onda kako se to spušta sve više i više? Ako unosite taj govor mržnja, ako unosite tu negativnu energiju, ako govorite stalno mi koji smo bezgrešni i opravdavate sve brljotine onih koji su na vašoj strani, a brljotine su neverovatne, a stalno imate ili ciničan osmeh, ili cinične komentare, ili otvorenu mržnju prema onima koji ne misle kao vi, ja mislim da uvodite jednu opasnu, kako da kažem, naelektrisanu atmosferu u taj javni govor. Ako ti tabloidi pod kontrolom vlasti govore najgroznije reči potpuno bez ikakvog biranja termina, ja stvarno ne znam, to je elementarno kućno vaspitanje da takve stvari ne govorite, onda vi dozvoljavate da je sve moguće i povećavate stepen agresije u društvu. Stepen agresije. Zašto? Pa zato što vam se sa glavnih kanala komunikacije šalje poruka da je sve moguće reći.
E to ja smatram ogromnom opasnošću za Srbiju. Mora postojati neki nivo dostojanstva i komunikacije. Nas troje se verovatno oko mnogih stvari ne slažemo. Ali da li će i jedan gledalac da vidi da sad mi ovde jedno drugome govorimo ružne reči? To nije dozvoljeno ni u okviru porodice, a kamoli u javnom govoru. Dužni ste da držite nivo, ulazite ljudima u kuću. Tako da ja to smatram apsolutno nedopustivom stvari koja će nama tek da se obija o glavu. Ali kako je tebi djelovalo ovo Vučićevo beskrajno seljenje iz studija u studio? Dakle, on je ujutro na Happy-u, popodne na RTS-u, uveče na Pinku. Ja ne znam, ja imam dilemu i baš bih volila da čujem i šta vas dvojica mislite. Ja s jedne strane mislim da on ima strašnu glad za pažnjom i onako se jedan dan nije slikao propast sveta i ne može da ne izađe na televiziju i stalno govori ja pa ja. Pre svega ne želim od predsjednika države da slušam kako se on osjeća, šta njemu fali, da li je on radio, da li je tužan, da li je ovo. Ne želim te emotivne ispade, mi nismo u emotivnom odnosu, to prvo. A drugo, to mi je znači dilema da li on ima tu strašnu glad za pažnjom i bez ikakve mere ide na televizije ili mu ovi njegovi savjetnici savjetuju i ako mu savjetuju onda očigledno ta taktika daje rezultate, presira iz svih kanala svaki dan dok ljudima ne utuviš u glavu da je to što ti govoriš jedina istina. Evo ja se klackam između ta dva. Veljko, kako je tebi to izgledalo? Kao, evo, novinari smo, pa sad moramo i da pratimo te stvari čak i kad nam se ne gleda. Da li si ti saznao nešto više iz Vučićevih ovih obraćanja koji su baš bili zgusnuti u samom finišu kampanje? Pa ne, nisam, naravno. Ja mislim da je tu ova jasav koga sam pomenuo na početku, jel da ima dosta toga. I vi vidite da je ta kampanja jednostavno preslikana. Dakle, ide spot koji znate da će se zabrani, pa se zabrani. Dakle, mislim, jednostavno su sve stvari. Dakle, nije sad na Happy-u sa porodicom, nego je sa svim ljudima na Pinku, jel da, u studiju u tom posljednjem trenutku. Tako da mislim da je, jednostavno, radi se taj copy-paste te kampanje, non-stop se priča o mržnji, o svim drugim stvarima i mislim da jednostavno, jel da, ta stvar radi i vi jednostavno imate situaciju, dakle, pazite, pa SNS nije učestvovao na izbori. Dakle, učestvovao je, ta lista se zove Aleksandar Vučić, prvi na listi je doktor koji je nestranačka ličnost, druga je Aja Jung koja je rekla da neće da uđe ni u jednu partiju i da ne želi tim da se bavi. Dakle, nama su glavni ljudi, dakle, tek je treći Vesić koji je bio član Demokratske stranke i također mali, a Vesić je peti koji je također bio član Demokratske stranke. Ja mislim da tu Vučić dosta, jer to je, znate, to može da se zove mobingovanje, znate, jer vi ne može honorarac u vašim novinama da maltretira Žareta, a može Žare njega. I dakle, totalno nije isto kada vi koristite, dakle, u svakoj demokratiji, u svakom sistemu, vi kada ste na vrhuncu vlasti, to je sad ova stvar koja se osjeća sa Trumpom, dakle, jednostavno Amerika to ne može da prihvati, da vi tweetujete, da vi ulazite u otvorene rasprave. Dakle, nije isto da li se raspravljamo Vučić i ja mogu da imam probleme zbog toga, on ne može. Dakle, nije isto da li vi sa nivoa takve vlasti i takve moći ulazite u rasprave sa nekim novinama, dakle, koji uopšte nije tu tema i u jednoj firmi bi se to zvalo mobingovanje. Dakle, zamislite da dođe Žara i da svaki dan kod vas na kolegiju maltretira sve žive i priča svima živima. Dakle, potpuno treba da bude obrnuto i ja mislim da je to jedna novost. Dakle, ukoliko gledate sve predsednike, jel da, Tadić se nije pojavljivo uopšte na televiziji, Milošević nije volao da se pojavljuje, pa ni Koštunica. Dakle, jednostavno nemate uopšte nemate taj sistem da se pričalo na takav način, da ne ponavljam sad sve reči koje ste vi ovde upotrebili i koje stvara jednu jel da, podelu, jedan haos u društvu i u kome se vi pitate kako će onaj čovjek na pijaci sutra da reaguje. Ja mislim da je i dobro koliko je mirno zaista to sad, koliko vi nemate neki haos na izborima, jer vi jednostavno, znači, znate kad idete na izbore, dakle, jednostavno imate osjećaj da vas ljudi gledaju, da je nešto, mislim, iako je, jel da, to najnormalnija stvar u svakoj zemlji. Znači, najnormalnije je da izađete na glasanje, to slikanje, dakle, zamislite vi koji je to haos da vi funkcioneri slikaju i stavljaju, pa valjda ja verujem da je Irena Vujović glasala za Aleksandra Vučića. Ili Filipovska, na primjer. Pa da, to je prosto nevjerojatno, pa pazite, glavni kandidat za gradonačelnika je morala da stavi na Twitter da je glasala za Vučića, mislim, pa to je, mislim, a imate, jel da je Čeda Jovanović dobio dva glasa na svom glasačkom mestu, a svi su pretpostavili da je on glasao za Vučića, pa ne znaju koji je drugi. Se našali. Znači, nekad je i dobar taj snimak.
Dobro, mi smo pomenuli ovdje neka nova lica. Dakle, uvijek mi to tako pričamo pa kažemo, eto, nova lica. Ali vidjeli smo da i ta nova lica baš nešto ne uspijevaju. Evo, inicijativa Ne davimo za Beograd nije prešla cenzus. Radulović, koji je relativno nov u politici, je prošao tako kako je prošao. Nemamo osjećaj da se neko pojavljuje. Ajde, možemo da kažemo Saša Janković, ali pozicija Saša Jankovića danas nije ista kao, recimo, poslije predsjedničkih izbora. Je li to lažna dilema? Jer Vučić nije nov čovjek u politici, daleko od toga. Pa o tome se i radi. Vučić je zaposeo sve. On je uspeo da mi svi pričamo i mislimo 365 dana, 24 sata o Vučiću. Ja stvarno mislim da on i lično ima želju da samo on bude sve. Ali što se tiče novih lica, pa on prvi nije novo lice. Ivica Dačić nije novo lice. Ja ne verujem u tu priču, sad ćemo da se resetujemo i cijela opozicija će sad da ode i doći će neki novi. Pa oni ne znaju taj posao. Vučić uspeva jer on zna taj posao, on celog života se bavio čovek pokušajima da dođe na vlast. U tome je proveo život. I sad dođe neko, evo Ne davimo Beograd. Oni su slatki, fini su, ali sad da im date da vode Beograd, pa kako će, to je posao, to je zanat. To je menadžerski posao. U tom smislu, ono što ja mislim da će da se dogodi, a vreme će da me možda demantuje, mislim da je trenutno, što god sad ja sviđao mi se ne sviđao, što se ne određuje, Dragan Đilas, čovek koji može da okupi, ako bude sposoban, neki širi krug kredibilnih ljudi i on ima neke autoritarne crte, pa ne znam da li će uspeti, ali bi mogao. I da on bude taj koji će sutra za 2 godine, 3 godine da stane Vučiću na crtu i da možda pobedi na nekim izborima. Ali je potrebno da se liše te sujete. Ti opozicioni lideri su između sebe dosta posvađani, zamereni, prošlo je vreme, imam i ja ljudi s kojima ne bih nikad i svako od nas. Zato su potrebni novi ljudi kao neki kohezioni faktor. Ali da sad sve ove prebrišemo gumicom i da nastupe novi, to prosto nije moguće. I druga stvar, da se ne zavaravamo. Ako vlast ima skoro sve medije, ako ima novac koji može da plati bilo šta, od kilo brašna za glas pa nadalje, ako ima u javnim preduzećima svoju vojsku koja će da, kad treba, ode da radi po kućama, jel da, i da skuplja kapilarne glasove, ako ima sve moguće resurse, a opozicija nema ni jedan resurs, onda je to meni vežete noge i ruke i bacite me u bazen da se takmičim sa Phelpsom. Pa ne mogu, nije nam ista polazna osnova. Zato ja prosto mislim da je ta priča, sad moraju sve novi ljudi, potpuno naivna i to tako ne biva. Ne možemo da se resetujemo pa da krenemo od nule. Što ne podrazumeva da svi ostanu na svojim mestima, mora da se restrukturiše. Ali znači novi ljudi koji bi hteli da dođu i ljudi koji imaju iskustva u vođenju političkih, nema pojma, poslova. Na samom kraju smo emisije, Veljko, dakle, Nedeljnik je posvetio ovaj broj na dosta mjesta, dakle, to je prošlo 15 godina od atentata na Zorana Đinđića. Sad, pitanje jeste ono vječno pitanje, ali šta je ostalo zapravo Đinđićeve zaostavštine kad pogledamo današnju situaciju? Pa evo, vidjeli smo, dakle, 15 godina od toga i 21 godinu od kad je postao prvi demokratski gradonačelnik, jel da, i od kad se Beograd okrenuo, dakle, njegova stranka je bila na 2,2% i ja mislim da tu ne treba nikakav komentar. Mi jesmo pustili to i Gorana Markovića i u prošlom broju Lečićev jedan tekst o Đinđiću i mislim da je definitivno da mi nismo imali takvog političara koji je zaista imao jasnu jednu državnu ideju, jednostavnu politiku gde ste mogli da vidite u kom će to pravcu da ide, ali mislim da posle njegovog ubistva, dakle, pošto sam ja čitao taj intervju koji ste pomenuli, pa sam onda malo gledao po internetu, dakle, 2004. se već pričalo da su dogovorili koaliciju Toma Nikolić i Koštunica, pa je 2008. to već bilo dogovoreno, jel da, sa Dačićem i to. Tako da mislim da jednostavno od ubistva Zorana Đinđića, jednostavno, to je krah tog 5. oktobra koji se samo, jel da, ta agonija se, kao što vidimo, produžavala. Mi danas pričamo o tome da je DS na vlasti sve vreme, a on je praktično efektivno na vlasti od 2008. do 2012. godine. Dakle, pre imate predsednika
ali je Koštunica, premijer. To je to glasačko telo. Zato kažem dakle, da jednostavno opozicija mora da nađe način kako da uđe u to glasačko telo. Kad pogledate brojeve, i 2012. godine je Tadić uzeo 22%, pa je za malo postao premijer, i kad spojite sada LDP koji je bio na ivici cenzusa ili Dinkića, to je ta masa. Dakle, vi imate, to su bivši glasači DSS-a, su danas 90% jel da, u SNS-u. Dakle, to je jednostavno, nije u Srbiji to podeljeno pata-pata karte kao u nekim zapadnim demokratijama, i mislim da će zaista, dok je tako homogenizovana taj populistički deo Srbije, biti jako teško njega pobediti. Ja takođe mislim da je ovo jedna poturena priča o novim ličnostima, kad vi danas u svetu imate da Trumpu može da se suprotstavi samo Biden ili neko ko je toliko poznat. Dakle, vi jednostavno, mi danas živimo u svetu realitija i ovo nisu nacionalizmi. Svi pričaju, nacionalizam je stvar koja može da bude u zemlji, ne možete budete nacionalista na svetskom nivou. Dakle, mi živimo u svetu populizma, realitija, i mnogo je važno da, jel da, budete televizijsko lice, da budete prepoznatljivi. Tako. Dakle, ovo je sam kraj emisije, ajte kako možemo u jednu, dvije rečenice. Vidjeno, šta očekujete u narednih 3-4 mjeseca? Rekonstrukciju vlade, nešto drugo? Moraju su rekonstrukciju 100%, ali to uopšte nije bitno. Kogod tu bude, to su pioni koji danas su ovde, sutra su onde, i to za mene nema nekog naročitog značaja, jer oni ljudi onako ništa ne odlučuju. Samo jednu rečenicu za kraj, apropo ovoga. Ono što je sada strašna razlika i u odnosu na 90. a da ne kažem od 2000. do 2012. jeste činjenica da ja treba da doživim da meni moje kolege i komšije i svi kažu ti si hrabra što si rekla to i to. To je bolesno. Ja ne želim da budem hrabra da koristim svoje osnovno ljudsko pravo da govorim. To zaista nikada nije bilo i percepcija ljudi nikada takva nije bila. E, to smatram najnegativnijom stvari. Veljko, šta ti očekuješ? Ja smatram ovo, i samo ako mogu dodam, pošto je stvarno vrlo je dobro, zato što mi je pričala neka prijateljica koja radi u školi. I kaže, da li možeš da zamisliš, znači, naravno se priča u našim redakcijama i to, kaže, da li možeš da zamisliš da u zbornici niko ne priča o izborima? Ja kažem, da li je moguće? Mislite vi da niko ne priča, po čemu pričaš nego o izborima? Posle izbora i pre toga u debati, šta pa, valjda svi treba samo pričamo o tome, i valjda je normalno da svaki čovjek priča o tome, i ja mislim da je to zaista, zaista veliki problem. Ja mislim da će se sada, mislim da je ova pobjeda negde bila iznenađenje i Aleksandru Vučiću, da sve te priče koje on pričao, da će se povući sa čela stranke i ostalo, mislim da ovo može biti, da bude jedan novi moment. Dakle, da je možda on i planirao da ostavi stranku, da pokuša da uzme još jedan mandat, ali mislim da je sada na krilima ove pobede, jel da, takvog rezultata u samom Beogradu. Dakle, jednostavno vidjet ćemo, dakle, čekamo april da vidimo sa kojim on predlozima izlazi oko Kosova. Dakle, bit će ovo teška godina zbog kosovskog problema, ali mislim da jednostavno se ceo taj momentum o kome se pričalo, možda su ovi izbori potpuno okrenuli u drugom pravcu, i možda je čovek sada planira i da vlada 20 godina. Tako da, tu ćemo pratiti rekonstrukciju i sve. Hvala vam što ste bili gosti Zoomiranja. Dakle, gledali ste Zoomiranje, gledajte nas ponovo u isto vrijeme, na istom mjestu. Laku noć.